sad krećemo za Capri, nas trojica. Evo Dukini i Đukini tamo. Ćao. Šta kažeš Dule? Polazimo, idemo sa Positano Jet. Super broj. A vreme je miš maš, malo je sunceno, malo oblačno, vidite ovako. Predivno ovako, gledajte. Kako je lepo. Ima ova statua interesantna ovako. Vidite, ovdje ima fin narod. Tako, čekamo se ukrcamo ovaj brod. Marija Donata. I ne znam koliko se putuje do Capri, ali ćemo da uživamo ceo dan večeras, do 6 sati smo tamo. I eto, samo da vam kažem. Tako malo pogledajte ovaj pejzaž. Ovako. Tako. Moram da kodim. To ima baš ono, kao roda. Ništa, vidimo se na brodu posto. Sad smo se ukrcali na brod ovde i gledamo kakva je gužva, ljudi luduju ovde, ubacuju se preko reda i lude, kako se zove. Malo sam se zbunio ovdje. Tako, vidiš, da. Sad smo ovako bez naočara. Evo, pošli smo sada. Ovako, lagano i evo, razvedrivo se isto, vreme. Tako da, ne znam koliko se putuje. Znate koliko se putuje tamo? Sat i 5 minuta. Znači, oko sat vremena smo tamo. Mislim da je more dosta mirno, pa će biti prijatno putovanje. Samo da se pogledamo. Ovo je to, gledamo. Wow, ovo je interesantno. Mislimo da ovo je jet brod. Tu je ova jahta koju smo svi gledali. To je Trki sa mnogo interesantno. Ovo baš, realno me kuću naša bela tamo. Ova prva ne ulazi to ne prva. Kreći po prva rupa tamo u steni. Rupa u steni kolika. Stvarno impresivno. Ajde se pogledaj. Ovo je predvoje. Gledaj kako ti kako. Ovo je španska tvrđava. To. Ovdje je sliđu steo mine. Prema tome mi smo gore. Eno ga eno tamo. Tamo. Ovo ti je zablo ono ti tamo. Zapolje i Cabo tamo. Evo ovdje. Pun brod. Opšte nema gužve ovdje. Možemo furore, trebamo jedini koji Jordan pitali. Dozio smo tu uče. Mi smo se kupali, ali nisu bili. Sad će zamoliti, Gabriel, evo. Znaš šta je problem? Kad zamoliš cucu, ljudi te skinu s kurca i nema znaju da prikri.
Sad stižemo na Capri, dok sam malo odmorio, mislim da je super, ali ovo je impresionantno, gledajte, baja na krovu, a gledajte ovo je strašno, ovo je perverzija živa, gledajte, znači samo, gledajte ovo jako. Sad ćemo da odemo polako uspinjačom gore u grad. Nauka krenula. Nemo zamisliš. Na Nebo Isusa i krenu. Hrista gore, brate. Gore, će moramo da kažem, brate, možemo, ne, Idemo 100%. Evo Znaš šta sad se u desi? Nikolaru. Sorry, hajde pričaj, pričaj. Znaš šta se desilo kad se spopali gore? Ne, Mi smo mogli stojimo. Od vetra. ozbiljno pričaj. Znači da stojimo. Duvo nas je ludilo. Meni je ova fenomen. Mora se držiš za ono. Duo strašno. I oni su zaustavili, poslednji voz koji je otišao, mi smo s njim otišli gore. I kao gotovo, ne može. Kako se spustili dole? Ne, posle smo čekali. Sad smo ovdje u Nikolare, na Capriju, idemo gore u centar grada. I evo neki trinkić ovdje tu sebe i ovaj trinkić je tu lepe i pogrište motive čovječe. Prelepo, ne mora se. Šta mislite o ovom, momci? Evo ti Virgin Mary dole. Baš je ekstra. I stigli smo na vrh, to jest u Capri centru. Idemo sad malo dalje u nešto Piccola. Kako se zove? Luka se zove Porto Piccolo. Eto, idemo tamo sada, pa ćemo odatle dalje. Ćao. What do you think, where is best to go? Marina Piccola, na Capri or what beach? Or some? Marina Piccola is the beach park. It's nice. But you'll find the Paragini from. Come back from there also with a taxi and by bus. Yeah, or taxi or bus. Evo, delegacija sine. Prezidente i viceprezidente. I direttore. Bravo. I A robove nemam. komandatore. Samo komandant. Profesore. Idemo brzo. Kakve face, pogledaj ovu Turska je lepa, fizičko, man. Pazi ono tamo, pogledaj s druge strane. Nije, ja. Ćao, legaci. Sad nemaš more svoju stranu. Ima bre ovdje. Imaš svoje. Tako su svi turisti Amerikanci urgirali, nisu nam ravni. Što dobro vozilo. Ovo čestnik, kabriolet, sve će... Aj selfie jedan ti ja. Bravo. Kao Josip Broz. Drug stari. Evo, 3 drugara stara. Drug stari i drugovi. A miris Jorgovana i Jasmina samo tako.
sad me tebe. Gledaj kakva Marina Pikola, pa se gleda ove jedrilica nekih ove jako. Sad, pam. To. Gledaj ovo, pam, tras. Ček. Kao Josip Broz. A, evo ga autobus. Sreće, problem. Idemo sad. Sad ga sve. Ej, čekaj. Ajde. Sad, to. Wow. Možete, ispod vode, ovako. Ovo je privatna plaža. Restoran je s ove strane, možemo da jedemo tamo i se kupimo ovde. Gde god želim. Kako? Ovo je privatna plaža za rentanje. Dobro. Ovde, restoran je tamo, možemo da jedemo tamo i se kupamo ovde, bez problema. Možemo da jedemo tamo i da se kupamo na toj privatnoj plaži. Ne možemo. Nego restoran odvojeno, privatna plaža odvojeno. Totalno odvojeno. Normalno. Tako da, A gde je ZG? ZG je negdje sakrio se. Možda je u a brate, toaletu. ko gleda stvari? Niko, brate. Pa to je malo sporno. Porno, On treba da uzme stvari da budu kod njega. on je sve poran, brate, u porno. Ne, ozbiljno. Pa, Znaš, ako idem nam tamo. pomaznu, mnogo smo u Idem problemu. tamo, čekaj. Wow! Ubacuje vodu, pumpa, motor izbacuje vodu. Step inside. Izbacuje. Step inside. Step inside. Step inside. Step Thank you inside. very much. Čekaj, step inside. Step inside.